Pozdrav svima za sve, znači, koji budu gledali ovo, znači, veliki pozdrav za sve, znači, evo, pripremio sam uživo tabelu da gledate svi, hajde. Thank you.
Bolje im bilo da me sačeka Dragunov. Железный чарбет. Pozdrav, Luk. A ne. Uf. Hajde, ali posle. Dok završimo ovu rundu. What the fuck? Znači sam malo popet gore. Скоро Thanks Bogdane. Koliko je ljudi u live? Troje, četvr, koliko? Dvoje. Još jedan lika. Ne, gotov sam, gotov sam, gotov sam. Jebo majku, kako me uništi frajer. Ubio me frajer ko šamar. Čovjek uništava, to ne. Dovala mi, ja igram bug sa njima. Šet. Umij ga je Boga. Sine, ste vidjeli headshota? Jeste vidjeli headshota, mali vas, jeste vidjeli headshota? Ajde, ček, ima... Ovo je sine, kako, a jesam, da znam kako. Ljubičica, drogo moja. Ljubičica, drogo moja, ljubičica. Eno ti nana došla pine. Kako se zvala pije, brata Luka?
Uljubi deta njegov. Uljubi deta. Jesi li puno spavao? Instant. Instant gang. Do njeno ljude da poljubi samo. Evo ljubi tijelo sa poljubčinicu. Ja ću kad dođem na neke reklame, neke Bori Balkan Tio Fest. A ljud baš da psujete na levo i nemojte to uraditi. Ne, da nire. Ozeć. Ove s leva janpa. Pucamo geng. Geng. Ček, sam. Razumiješ to što je? I don't know, really, bro. Ukolno čujem nekoga. Skoro neko hoda bliž meni. Ajde god niče što ima da splaje. Že je taj mrtvi splaje. Aš da doniram 5000 dolara. Jesi još kad bi imao... Ako ne volio, Boga mi imati 5000 dolara. To ja vem, jes. Neka men to neko donirao tako. Men da neko da 1, 2, 3 dolara, ja bi usretan. Neka moću 5000. Malo ga je pretjero, ali dajte. Uff. Ljudi još 7 je živo. Ja još 6. Daj, balim fragment što psuješ. Znam da se zazaš, ali ne moj. Ljudi, ako sam ostao preto čitavog skvata, onda sam ga beep, rip. Onda monitas rip. Ajde ljudi, moram se ljudi skoncentrisati na chicken. Dobro je ovaj rekao, Viz the King. Rama, vim ima.
Jo, šta se sama lik dere? Vidio sam lika izgleda? Ne. Ja lik, nije. E sad kad se smanji, o jes, sigurno je skvadrost oprati meni. Ubedam došao u postu, pa se obradovo mom bratu malo, maletajte. Nemojte zamjeriti što. Da mi jedno muču kod kod ruč. A gdje su ba ljudi? A bolje da ih ne gledam, jel tako? Samo će MM četvorca. Znači, vjerovatno tri ove sa sola. Mislim i... Usapni ga. Vrlo. A gdje su pa ljudi da ima džaj taj chicken? Stan pa da... Ovo da nešto pravi. Stani. Onda ne... Klopana, vidimo se sutra, jel ne? Aha, vidimo se, ajde. Oši, še, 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 te lika na motoru. Pucaj! Pucaj, bratele. Gotovo, nokan je čovjek. Znači, on je nokan, idemo dalje. Kad imamo uvijek samo samo lambuši. Evo da mene likuši. A piješ kill. Piješa sam nebi kill bolje. A kako ba dej lik? To je napiše, ja sam ga kill. Evo ček sam. Sad imam još nešto dobro. Prvo, ljudi, još malo mi fali do chickena. Tako daleko. Alo, ti krv šta se od majke posu. Alo, ti. Ja. Tako sam blizu, a u stvari daleko. Ok, granata. Ja ljudi, znači ovo je najgora pozicija. Znači, M može doći s ove, a može sa one strane. Znači, ovo je najgora. Eno lika, vidio sam ga. Vidio sam ga, samo ne znam, znači onaj drugi. Znači, ne mogu stati da to.
O, ubio sam ga, yes. Ja sam vedljivo odbao, ovo je profesionalizam, džaba im maska, džaba im dijamanti, džaba im svi, kad sam ja raš. To je ljubo, znači pokidali smo i pocepali smo i. Jel ste vedli ljudi, ja sam i pocijepam se, hashtag Unitas Army, najjača armija. Ajde, kako se zoveš, Luka. Aj, kako se zoveš da igramo? Halo, ti kruštas. Ma možeš, nemaš uvijek. Evo nešto bez... Sakri. Sam da ovog se... da ga blokira. Halo, ti kruštas. Ja ti zima, ovo ti nije. To će biti zima. Baš fin. Fin. Bistro, kafe. Sad. Fina ti je ova komodica. Fin ti sto, sve ti fino. Šta ima u školi reće? A sve pece, šta će biti? Tako, mi treba. Pripremi za sve koja sutra smina prva. Prva. Učio sam danas. Jesi Rusak ovaj, svakog knjige? Nisam sad će spakati. Eto, spakuj sine, nemoj zebavati. Oči, ajde dođi ti možda sutra. Ako budete dobro. Ajde, ajde vidimo se. Kažeš mami babe, ne? Ajde. E kako se zoveš, počemo li igrati ili neću? Problem je frame game. Ajde, znam ga, kipa. Halo, ti krv. Aj, šest ljudi. Može reklama da 400 soba, može, ajde. Ajde, ima, koliko te prvo fali, pa ne možem da se... Znači, ne volim kad mi neko pa tu laži. Šajim se pa. Može reklama, normalno da može. Na ima koliko ti fali da ima, je li to moguće stvariti? O, brate, pa to je nemoguće. Ovo je šta najpjavre. Luka, 5836. Eto trekla. A da sto treći. Kako dalje? A halal ti krv. Uvete će šuti ti pilić ovaj. Luka, nas. A nije petel. Evo. E, koji je sad od ovog buraz moj? Pa da vidim, ba ne znam ja koji je od ovog. Ima maks ova milijun. Toma 30. Šti Toma sa mnom? Znači... Džez buraz. A neće. Gdje je Luka?
Ovo kao obrukost content kanala čitavog. Česi, Luke! E, moj Luka, šta mi radi od kanala? Uništio si me, Luka. Sine 12 tvoja. Ajmo like live stream, please. Idemo like. Oh shit. Sam 2%. I'd invite Ty. Luka, invite me, please. Let's start, Ty. Hello, Tim Luke. Što me sjebali kuše, znači, ne izvini kontent. Ja ne čujem nikoga. A Bog te. Zato što bude je utrska. Nećemo. Pozovem se monitor sve veliki. Nećemo se bubit. Uloži na live pa ćemo se čuti. A šta ne mora imati? U komom čovjeku. A je umro Luka, znači. Eto sad konje jedan. Evo je se levas čovjek. Ne znaš nigat stvar. Nije za tebe. Nije za tebe Free Fire.
Neće, ima se. Alo, bolan. Sreća pa igram, dobro. A ne jebem ti mnijeku. O ljud, znači ima se. Ne čuje, čujem ja tebe, a ti mene. Jeste ljud. Reta. Ja sam, šta si? Pa kako, babu? Ma jebi se, pa neće nikad. Kad ja najde bil umre na početku. Ja ono te verujem, ba da frer umre na početku, pa to nema niče. Nema znači, ali niče, niče. Ne, dobit ću copyright, ne, dobit ću copyright. Oma, ne bih copyright, ljubi. Znači, malo je falo da dobijem copyright, ali ja ne znam šta je copyright, šajim se, pa dobio sam i dva. Pomro sam zato što nisam imao ko da mi pomogne. Ona je tamo umrije na početku. Ja opet kriv. Opet god ja kriv. Da nije smiješno, buraz, tako je kako je. Šta se dereš, jebote se, običaj. Ihe gasa live, sorry but...